Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za januar, februar i mart 2024. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u ovnu. Sada je period kada dolazite do zaključka da se ne možete osloniti na nikoga, jer kad god probate da se oslonite na nekoga da vam pomogne za bilo šta u vašem životu, desi se nešto i ništa od pomoći koju ste očekivali, pa se vi onda razočarate i pitate se šta sam to pogrešio, to jest pogrešilo. Pa niste pogrešili ništa, jednostavno to vam je sada lekcija koju učite u svom životu, a to je da se možete osloniti samo na sebe i na Boga, odnosno na ono u šta verujete. Samo naoružajte se strpljenjem, jer će ovo potrajati malo duže nego što mislite. Najviše vam može pomoći molitva, meditacija, joga, post i ostale duhovne discipline, kao i slušanje muzike i bavljanje umetnošću. Imate neke čudne snove i pojačana vam je intuicija, a to vam se dešava unazad par godina. Samo nemojte da se brinete previše i nemojte da krijete to od ostalih, jer kao da želite da sakrijete to iskustvo od drugih. A želećete da idete na daleka putovanja, posebno pored mora. Sada vam se mogu ostvariti i najluđi snovi, zato sanjajte to što želite i dobit ćete ga. I to na dosta neobičan način, kao preko noći, da prosto nećete moći da verujete šta vam se dešava. Iskoristite ovo vreme čuda, slušajte vašu pojačanu intuiciju i ostvarite svoje snove. Znači sada za vas je sve moguće. Možete imati iznenadne dobitke i gubitak novca zbog vaših prijatelja, raznih organizacija i klubova u kojima ste aktivni član. Zato pazite u što investirate, jer sada vam se svaki rizik isplati, ali ipak morate paziti u što ulažete novac i sa kime i kome verujete. Ako radite za druge, onda možete očekivati veću platu. Ako ste privatnik, onda vam novac stiže od posla vezan za inostranstvo, putovanje i učenje, a može i ako je posao vezan za hotele, bolnice, policiju, vojsku, ali i za umetnost. Ljubav vam dolazi preko posla, vašeg ili osobe sa kojom ćete stupiti u ljubavnu vezu. Još bolje ako je ta osoba stranac, to je strankinja, ili barem da niste iz istog grada, bilo po rođenju ili po stanovanju. Oni koji studiraju mogu se zaljubiti na fakultetu ili na nekom putovanju. Znači, ako tražite ljubav, onda studirajte, zaposlite se ili putujte, jer ćete tamo lakše naći ljubav, a normalno sve zavisi od vaših godina i vašeg horoskopa. Obratite pažnju na svoje zdravlje, jer vam je osjetljiv period koji će trajati malo duže, pa na vreme shvatite malo ozbiljnije bilo koje zdravstvene probleme da imate, bilo sitne ili krupne, svejedno. Idite kod lekara, samo morate paziti da vam ne pogreše dijagnozu, zato 2 puta proverite i pazite da niste alergični na nešto ili na neke lekove, a preko ishrane možete sprečiti ili izlečiti neke svoje zdravstvene probleme ako ih imate. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovara možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00389 75 55 8066.